Danas od obične livade pravim svoj zabavni park, krećemo najluđe vožnje, najbolju hranu i sve najzabavnije. A dobrodošli u prvi dan u Rock Fan Park, već imamo ljude i pogodite šta. Tek sam počeo ljudi, imam jednu vožnju, to su ove činice, to je šolje. Svi ste se bar jednom ovde vozili, ali sada je cilj da proširim i da napravim da ovo bude sve najveće. Pogledajte, kupio sam ovu džinovsku livadu i tu ću sad sve da napravim. Pogledajte, tu sve mogu da gradim. Oh my god, moj komšija ima sve žive vožnje. Ok, želim da budem bolji od njega. Problem je što na početku imamo samo $9,000. Ali to me neće sprečiti da već sada razmišljam o sledećoj vožnji. Dakle, pored ove, kada kliknem na vožnje, samo pogledajte šta sve imamo. Znači, možemo da uzemo ove konjiće koji izgledaju cool, možemo da uzemo ove koje malo bolje izgledaju, ili ovu spiralu. What, ovo izgleda cool. To je kao neki spiralni tobogan. Wow, čekaj. Šta je ovo? Šta je ovo? Ja ni ne znam šta je to. Ili krug. Krug moramo. $16,000 košta, nemam para za to, ljudi. Kupit ćemo spiralni slajd i stavit ćemo ga. Šta mislite da ga stavimo bukvalno ovde odmah? Čim uđete imate spiralni slajd, može. Ali trenutno nema ulaz kao što vidite, tako da moramo da stavimo ulaz ovde. Jao, kako sam glup. Vidite, sad je ulaz na malo čudno mesto, bukvalno morate da preskočite ovde pa tek da uđete ovako. To mi se ne sviđa, čekaj, mogu da promenim nekako. Okej, može, izlaz ćemo staviti recimo sa ove strane, ovako, a onda ćemo ulaz da premestimo da bude ovde. Tako da sad ima mnogo više smisla. Čim uđete, možete da prođete ovako i da uđete. Čekaj, nisam otvorio. O, onda se već teleportovalo na gore. Čekaj, pa nisam ni otvorio, treba da kliknem open, zašto sad piše close, ali kada kliknem open, sada je otvoreno. Tako da hajmo aplauz ljudi, otvorio sam drugu vožnju u svom zabavnom parku. Dakle, kada uđete, evo već se jedna devojčica vozi ovde. Čekaj da pitamo da li se sviđa, gde je nestala? Dex, ovo je predobro, svaka čast. Hvala. Znači njoj se sviđa, inače pogledajte, svaki put kad se oni voze ovde, ja zarađujem novac i sad imamo 8,5 hiljada. Hajde bre, vozite se ovde, ovde je zabavno. Inače mogu čak da stavljam cene, kao što vidite sada je ulaz $9, ali hajde podignemo, podići ćemo bar na 13. Dakle, sad sam podigao na 13, da malo više zarađujemo, ali možemo da vidimo šta ljudi pišu. Lejla je rekla, ja sam jako gladna, krčevi creva, zato što pogledajte šta, u našem zabavnom barku nema hrane. Jedino što sam stavio pre snimanja je ovo ovde. Ćao Dex, šta hoćeš da popiješ? Ništa, gospodine, samo ti radi svoj posao, pokazujem ljudima šta sam napravio. Znači, ovo je bukvalno mesto gde možete da uzmete hladnu vodu. I to je sve što imam. Tako da pod hitno moramo neki restoran da napravimo. Hajde restoran da napravimo iza ove vožnje. Dakle, prvo nam treba putić. A sad ću vam pokazati kako se pravi. Dakle, poenta je da kliknete ovako i onda stavljate putić. E sad, ja se pitam da li uopšte imam para za restoran. Stani malo. Sada svi uništite like ako bi došli u Rock Fam zabavni park. Hoću da vidim koliko će biti lajkova. Koliko bude lajkova, toliko ljudi će doći u naš park. Okej, znači ovo već imamo, to je lik koji prodaje vodu. Mesto za pizzu, what? To mi se sviđa, gledaj kako cool izgleda. Imamo za sladoled, pomfrit. Imam ideju ljudi, hajde sve ovo da kupimo i da napravimo jedan krug gde će biti samo restorani. Može, to mi se jako sviđa. Gde to da bude? Stani malo da razmislim. Lejla opet hoće, jeste videli gore da traži restoran? Čekaj Lejla, sačekaj, please. Idem kući ako ne stavite restoran. Okej Lejla, evo sad ću, sačekaj molim te. Razmišljam gde da ga stavim. Stavit ću ovako ovde jednu linicu i tu će biti svi restorani. Čekaj, prvo da sklonim ovo, ovo mi se sad tu ne sviđa kako stoji. Pazite kako sam imao planu, znači ovde da bude sve samo restorani. Znači svuda ovde u krug napravit ćemo ovako i tu ćemo sad sve da ih postavimo u ovu kockicu. Jel ste spremni ljudi? Dakle, ide odmah pizza ovde, vidi već čoveka. Dex, hvala što si me zaposlio. Nema na čemu gospodine, sad ćemo ti dodamo još jednog druga ovde. Dakle, pored pice želim da imamo burger, može, gledaj kako cool izgleda. A iza pice ćemo sad da stavimo ostalo. Znači možemo da stavimo za pomfrit, samo da ga okrenemo s moje strane ovako. To mi se malo ne sviđa, jer vidite bukvalno leđa ovog. Nekako je kao malo nabacano. Aj tu ćemo iza staviti neko drveće, pa ćemo onda ovde da stavimo ovog za pomfrit. I pored njega ćemo staviti ovog za sladoled. Ja ću sve para potrošiti, 7000 imamo, okej. E, pa glup sam, mogu sam staviti ovako iza ovo. I sad sam tu mogao da premestim ova dva. Ali ajde da se ne guraju, stavit ćemo ovako samo kao ogradice, možemo između njih. Da, ovo izgleda cool. Ljudi, ovo mi se jako sviđa kako sam stavio ogradice od drveta i sad ćemo ovdje zastaviti neku drvo. Jao, stani, pada mrak. Potpuno sam zaboravio da stavim bilo kakva svetla. Znači, trenutno kad padne mrak, ništa ne vidite. To jest, vidite, imamo ovdje samo jedna svetla, sada je potpuno pao mrak. Okej, sreće pa imaju šta da jedu, nisu žedni, nisu gladni. Ovo ću premisliti tamo, ali stani, moram pod hitno da kupim svetla. Gde se to kupuje? Znači, imaju kao ove bandere, kao malo veća svetla i to ću da stavim ovdje na ulazu. Stavit ćemo jednu banderu, recimo, ovdje. To mi se sviđa. I stavit ćemo obavezno banderu ovde da sije dok se ljudi voze. Može ovde. Idealno. Ovo mi se sviđa. Sad stoji bandera ovde u sredini. Nije baš nešto najlepše, iskreno. Ali dobro je. Čutite, izgleda sjajno. Alo bre, jesi to bacila smeće ovde? Gle, bacila je smeće. Ok, ja to moram sada pokupim. I gde onda da bacim? I ovde ima smeće. Ne, bacaju smeće svi odjednom. Pazi što ga čistim nogama ovako.
Kako čistim smeće? Okej, dosta. Znači moram da stavim negde kantu za smeće jer bacaju konstantno. Stani malo. Juče je konačno izašla letnja kolekcija. Majica koja menja boju na suncu, pogledajte, sada je bela, a ovo pored je snimak kada izađete na sunce. U letnjoj kolekciji su majica koja menja boju, shorts koji menja boju i peškir. Zato sada svi trknite na shop i uzmite stvari dok još možete. Jer majica i shorts koji menjaju boju nema nigde da se kupi osim na Rockfam shopu. I zato će nestati verovatno brzinom svetlosti. I naravno u komentarima ocenite ovu kolekciju od 1 do 10. Želim da vidim da li se vama sviđa. Znači, stavit ćemo kantu za smeće, recimo, jel može ovde da stane? Ne može. Aha, mora da bude na putiću. Okej, stavit ćemo jednu ovde. Mislim da će to biti dovoljno i za svaki slučaj, čisto da ne prave haos, stavit ćemo jednu ovde, jer i tu ima restorana. Okej, vreme je sada da sagradimo nešto na vodi. Za sad izgleda ovako naš zabavni park, ali ja želim još. Ovo nije dosta. Inače, pored svega ovog ovde, gde su slatkiši, možete da kupite rock čokoladu i rock croissant, naravno. Dosta vas ti ne zna da je izašao rock croissant. U pitanju je najmekši i najsočniji croissant koji možete kupiti u svim Dis objektima u Srbiji, ali takođe u Voli radnjama u cijeloj Crnoj Gori. Tako da trknite do Disa i Volija da uzmete vaše croissane dok su još uvek tamo, a možete i kod ovog gospodina ovde. Ajmo brzo, croissani još palo pa nestalo. Čujete šta bih rekao? Pogledajte šta sve ima od vožnji. Ima ovo neko ludilo, ja ne znam ni šta to treba da bude. Ovaj twister, to sam voleo jako. Wow, ovo je cool. Ovo je kao krug džidovski, ali za njega treba 20.000. Okej, ljudi, vreme je da potrošim prave pare da bi mogao da kupim stvari koje hoću. Kupit ćemo 50.000 dolara za 100 roboksa, okej. Kao što vidite gore, sad imamo 64.000. I sad je vreme da napravimo ludilo od ovog luna parka. Okej, prvo moramo da napravimo putić. Dakle, sada ću prvo da napravim bukvalno jednu ovakvu linijicu skroz do kraja. Inače, možda se proširi naš plac, zato što pogledajte, ovde iza ja mogu da kupim. Znači, sve ovo što vidite ovde, ovi znakići, ja tu mogu da proširim svoj plac, ali za sad mi ne treba. To ćemo u nekim sledećim epizodama. Za sad hoću da napravim najluđe vožnje ovde. Dakle, trenutno ovako izgleda i moja sledeća vožnja će da bude ovde, da popunimo prvo ovaj prostor. O, kad bi uz ovaj roller coaster sve bi zauzeo. Nema šanse. Za početak možda uzem ovu vožnju. Svi znate šta je to, to vas podigne gore i onda vas spusti naglo. To mi se sviđa, okej. Ulaz će biti sa ove strane. Nice. Izlaz ćemo staviti ovde. Okej, ne možete još da uđete, ljudi, sačekajte. Jer moram da napravim putić do ulaza. Tako ćemo to da stavimo ovde, sad možete da uđete. Ali čekaj, ne još, jer je zatvoreno. Premijerno otvaranje, idemo open. Nice, otvoreni smo upravo. I povećat ću cenu na 25 dolara ulaz. To je to, sad svako može da dođe i da proba našu cool vožnju. Čekaj, mogu ja da probam? Izgleda da mogu, gle ovo. Ajde, dolazite ljudi, upadajte sa mnom. Okej, što se desi, zatvorite ovako i šta onda? Oh my god, ljudi, ajde uđemo ovako u prvo lice. O, ne, ja se malo bojim, iskreno. Čekaj, sad nas spusti dole. Jau, gle ovo, nisam znao da se okreće sa strane. Čekaj, pa udarit će nam ljude koji prolaze ovde. Ja sam tek sad shvatio da se to spušta dole. Sad se vrti brže, moram da izađem. Pao sam na glavu. Okej. Ovo je bilo strašno. Fali nam zelenila, znači najviše mrzim kad odem negde, a nema nigde drveća, to najviše mrzim od svega. Zato ću ovde u ovom prostoru da stavim drveće. Stavio sam ovde palmu i stavit ću ovde još jednu palmu, sviđa mi se. Sad je malo zelenije i lepše. Okej, čekaj, stani sad. Što niko neće da se vozi ovde, šta je bilo da se bojite? Hajde vidimo šta ljudima treba, šta traže. Ovaj hoće da sedne, jao kako sam glupa, ja nemam ni jednu klupu, druže. Znači ovde imam klupe samo na početku, ali posle sam potpuno zaboravio da stavim klupe. Da, svi su besni jer nemaju klupe. Okej, daću vam klupe. Sačekajte sad. E pa stavit ćemo vam ovde na zelenoj površini i onda lepo možete sačekati ovde i stavit ćemo jednu ovde. To je to. Dovoljno vam je dve klupe. Jao, kad padne mrak, previše mračno. Okej, čekaj, stavit ćemo svetla. Stavit ćemo svetlo ovde iza klupica i ovde sam potpuno zaboravio da stavljam svetla. Evo, može ovde jedno. Svuda ćemo staviti, evo, odlično. Ovde ćemo da ogradimo ovako ogradom koja mi se jako sviđa i između ćemo da stavimo nešto, neku dekoraciju. Stavit ćemo džinovsko drvo. O, ne može previše veliko. Stavio sam poklon ovde da misle da je nešto cool i onda da dođu da pogledaju, a zapravo nema ništa u poklonima, prazni su. Izgleda cool dekoracija, ali ako neko hoće da ih ukrade, nema ništa, čisto da znate. Ajde sad izgradimo još vožnji. O, vidi ova cool vožnja sa autićima. To mi se sviđa, možda to stane ovde? Može! What? Okej, ovo mi se sad najviše sviđa od svega. Ja sam glup, treba sam da okrenem na opačke jer ovde ulazi izlaz. I shvatio sam da mogu da bojim, pogledajte, recimo mogu put da obojim u potpuno drugu boju. Mnogo mi se više sviđa ovako plavi. To jest, ne plavi, nego beli. Jao ne! Obojao sam drvo. Kako da vratim? Ne! Sad mi je drvo belo.
Okej. Okay. Ipak sam odlučio da stavim roller coaster zato što je bolje, priznajte. 10 puta je bolje imati roller coaster, ne može zabavni park bez toga. I još imamo ulaz i izlaz s ove strane koji ćemo da otvorimo sad, jel ste spremni? Ajmo još jedan aplauz za novu vožnju, tako da sad svi možete polako da probate naš ludi roller coaster. Hoću ja da probam iskreno. Znači idemo F da vidimo kako će da radi. Znači ja ću biti prvi koji će testirati. Zatvorili su se i idemo da se spremni ljudi. Za sad je još uvijek sporo, ali kad se popte gore ima skroz da nas gurne, jel ste spremni? Sad ćemo da vidimo. Sad nas podigne i jel ste spremni? Idemo, bam, spuštanje. Ej, pa nije nešto brzo. Očekivao sam da će biti brže. Okej, sad se ubrzalo, ali očekivao sam iskreno da neće biti ovakav. Dobro, tek prvi roller coaster, ostali će biti brži i luđi. Tako da, svaka čast Dex, znači što ja sam sebi čestitam. Hteo sam možda da obojimo u plavu boju. Jel to može? Može, gle ovo. Neki ću bukvalno ostaviti roze, neki ću plavo. Dobro, to ćemo posle da bojimo, ne mogu sad. Evo ga, imamo prvog kupca, to jest prvog lika koji će da testira ovo pored mene. Svaka čast, svaka čast. Ajmo još da kupujemo, znači hoću još možda i da kupim do kraja videa. Ja bi možda najiskrenije uzeo ovo, jer to izgleda cool. Ne zauzima puno mesta, cool je. Sam ne znam gde mu je ulaz i izlaz. Zato moramo da dodamo još malo ovde redova. Na ovaj način i sad može da se stavi ovde još jedna vožnja. Tako ćemo stavimo fireball koji košta 20.000 dolara. Što ne može? Ok, izgleda može tek ovde. To je to. Ulaz će biti tu, a izlaz će biti vamo. Jedno što sad moram malo putić da proširim kako ne bi morali da se svi guraju. Pre nego što otvorimo za javnost, hajde prvo ja da testiram da vidim kakav je. Znači kliknemo ovde ulaz i šta onda? Evo ga, neki lik sa rokve majicom, to je Duksom. On ne može da uđe zato što nije... E, može i on, iako nije javnost. Što neće da počne? Je li to pokvareno? Ne, možda mora da krenemo ovde. Sad ćemo vidimo kako radi. Znači kao što vidite, a okej, okay, ide levo desno i onda vjerovatno pravi krug ovde ogromni. Inače, pre nego što završim video, moramo da odemo kod njega iza. Pogledajte koliki on ima zabavni park, ono je preludo. O, napravili smo krug. Čekaj, kako izgleda kad si u prvom licu? Oh, ja bi se bukvalno ispovraćao ovde. Oh my god, prestrašno. Izlazim ja odavde. A, opet sam pao. Ustoji Dex. Dok se ljudi zabavljaju u mom zabavnom parku, hoću da vidim kako izgleda ovaj pored, jer gledaj koliko je to čoveče. Ja sam bukvalno u šoku. Tako da sad, kao što vidite, mogu ovde da brzo trčim do njega. Gledaj kako je brutalno. Oh my god. Da vidimo kako se lik zove. Zove se samo park. Ovako moj nikad neće izgledati cool. Znači svaka vožnja je ograđena. Sve ima svoju kantu. Imaju cveće, imaju sve živo. Znači ja mogu da im pokradem sve ovo bukvalno. Dobro, ne mogu baš, završio bi u zatvor, ali gledajte kako je dobro. Imaju čak, kako ja to da nađem? Gle, ljudi koji prodaju voće i povrće. Praktično mogu, ako bi uzeo ovo pik i klikno, oh my god, ne mogu. Još je luđe kad je noć jer mi sve izgleda cool. Malo je reći da sam ljubomoran, ljudi, znači moram da priznam da sam ljubomoran. Ali što je ovaj zamak? Znači možda uđeš unutra, vidi kako je on to rešio, ja ne verujem. Znači on je napravio zamak u koji treba da uđeš da bi jeo. Tako da su ti tek ovde svi ovi kao za kupovinu, za burgere, za sve ostalo. Neverovatno, kako je dobro. Ali ja ne sam da budem ovde jer ću bukvalno da budem ekstremno ljubomoran. To već ja sam, priznajem. Zato hajde mi da se vratimo na moj park koji ima čak 4 lajkova. Okej, okay, i jednu zvezdicu. Dobro, za početak je to odlično, druže, 4 lajka. Evo, ovo je lista ljudi koji su lajkovali, hvala vam puno. Ja sam zadovoljan, gle koliko je puno, gle koliko njih ima. Zapravo nam ide sjajno, čoveče, ide mi dobro. Ja bih možda napravio putić po ovde i zastavljao još vožnji. Verovatno ste me razumeli, neću da bacim ni jedan prostor, sad ću napraviti putić ovde i ovde može još jedna vožnja. Ovde iza može još vožnji i tako ćemo sve da popunimo tu. Može, sviđa mi se. Ali moramo da odlučimo koja će to biti sledeća. Dakle, ja bih stavio Twister, jer to bukvalno svi vole. Ne možete reći da ne volite Twister. Jako je cool i njega stavljamo ovde iza. Ulaz će biti tu, a izlaz će biti vamo. Logično. I već sada ćemo da ga otvorimo. Nice, to je to. Sad imamo i Twister ovde. Kako je cool. Iskreno mislim da je sve ovo i više nego dovoljno za jedan video. A vi sada svi izuništavajte like ako želite drugi deo, gde ću nastaviti gradnju svog cool zabavnog parka. Kliknite gore za sledeći video i ne zaboravite da je nova letnja kolekcija sada na šopu.